Ovo je deo puta. Gde je voda snela blato i gde se nije mogla da prođe. Saobraćaj se odvijao do skoro samo jednom traku. Tamo je policija. Ovo dve trake nisu. Ovde sam na koridoru, negde pola devet, još malo. Nedelje je. Danas je negde oko 18 časova. Bilo nevreme. Ovde je bilo palaničkom kraju. Evo vidite. Saobraćaj jedno vreme bio prekinut jer je voda bila na kolovozu, na koridoru. Potom je saobraćaj uspostavljen samo na ovoj brzoj traci. Sada je ova druga traka osposobljena, međutim, još uvek se put čisti i još uvek ne može da se koriste sve trake. Tu su pripadnici policije, evo kiša ponovo počinja pada. Belopalančani kažu da skoro ovako nevreme nije bilo.